ostalo je možda još 7 dana pred taj koncert i ostane jedna količina karata i sad ja kad se zbrojim, sad već me malo iznoji, ona je obliva. Ipak onako sve je sad na granici, treba da se sve rasproda. Da bi to moglo sve da se pokrije i tako dalje. Nema kakvi sponzori, kako što ništa, nula, ništa. To je karti i to. To je to, karti i to. I sad, međutim, nas su pre toga zvali, mi imamo neki nastup u Sarajevu. I sad mi smo u Sarajevu, a ja ne mogu ništa iz Sarajeva sada da uradim, jer sve se tamo deša u Novom Sadu. I ja se setim jedne prijateljice koja je tada u Novom Sadu bila jako popularan DJ. Ona je radila kao DJ i imala je puno konekcije. Ja nju nazovem. Ja kažem, slušaj, treba nam pomoć. Kaže ona, kakve pomoć? Ja kažem, treba nam još plakata, još da se prelepi Novi Sad, da što više ljudi sazna, moramo prodati koncert do kraja. Kaže ona, nemaš nikakve probleme, ja ću to srediti, ja imam prijatelja, ima štampariju, sad ću ovom još šta hoćeš na plakatu? Pa ja kažem, logo. Ja logo stavi Frajle, Mart, Srpsko narodno pozorište. Kakav ćeš, kaže, ko je? Ne znam, ja kažem jednostavno nešto, ono, da kad se vidi izdaleka, da se vidi da je to. Nemoj mi komplikovati dizajn neki, nešto normalno. Kaže ona, sređeno. Ljudi, vraćam se ja iz Sarajeva, šetam se Novim Sadom, kad ja vidim ko je umro? Neko umro, ceo grad u crnom. Ceo grad crni neki plakat. Ja mislim se ovo sigurno neko bitan umro. Čim je kuku, majko, Božija. Kad sam se ja približila. Dobro. Ovo izgleda, samo da kažem, naš logo. Ona kao bundeva. Kao krst izgleda ovako. Kao krst izdaleka. Lele. Kao ovako crni. Ja kad ono piše Frajle, kad je mene... Ja, dobro me srčka nije strepila. Šta je ona? Ona je crni plakat i bela slova. Namesto obrata. Bože me oprosti. Ovako se. Tako i ona kao onoj okvir, kako od one umrlice što ima, okvir. Ja njoj kažem, pa jesi ti normalna? Pa zašto crni? Zašto nije beli plakat, a crna slova? Kaže ona, jesi rekla da se vidi? Jesi rekla da se vidi? Evo ti sad. Ljudi, svi su karte kupili, nema šanse da ne vidiš. Rasprodat koncert bio, nemaš da ti prolaziš centrom. Site dozna.